Dobar dan i dobrodošli u prvoj epizodi Tekita. Evo, danas je Uskrs, Hristos uskrese. I evo, sa mnom je Neopro Gamer. Hristos uskrese. Tako je. I evo, mi smo se odlučili da nove serije nećemo da snimamo, ali kad smo vidjeli da je ravnica da možemo tu sve lepo nešto da pravimo, odlučili smo da snimamo. Da, pa zato imamo malo ovih. Evo, izvinite, da, zato sam ja napravio mač. Evo sad ovce. Ništa strašno nije. Mislili smo samo onako čisto da se skladamo ovdje, da se ono, ali pošto smo vidjeli da je stvarno ekstra mjesto i da, mislim, stvarno je odlično mjesto, ne znam kako da se izrazim tačno. Odlično baš mjesto, evo malo kamen. Evo da napravim lopatu, baci mi odmah. Evo ti za mač. Idem ja ovamo da počistimo ovu ravnicu gdje sam mislio da se smestimo. Jer baš je ravnica ovdje, kao što ćete da vidite kad on dođe, baš je ekstra, znači. Još imamo i rudnik tu pored, Ne zezaj. Ozbiljno, samo nije mnogo veliki, onako srednji. Ali opet, imat ćemo rudu. Izvinite zbog laga, ne znam šta mi je. A da, ovo nije podešeno. Da stavim ovako, sad manje ide. Ćemo kuću od drva, šta? Pa kako hoćeš? Mislim da ćemo od zemlje, pošto ovdje imam dosta zemlje. Pa ćemo da je promenimo. Lag. Meni nije ništa bilo. A dobro, ja sam kopao. A gdje si sad ti tačno pišu, ne znam na kojoj A strani? malo ispredno ovamo. Vidit ćeš na velikoj mapi, kako da objasnim, ravnica ono. Vidiš da ja kopam na ravnicu. Vidim kao neku šumu i neka drva, šta? Drvo je tu baš. Vidim. Tu sam je. Vidim. Ovdje je rudnik. Vidiš, tu dole je rudnik, ovdje ravnica. Dobro, još. Dušu Tamo ćemo kuću. Ajde, dađe mi pomogni. Evo ovdje. Da pravimo kuću od drveta. Što? Od šuma. Pa imam ja, da se ne cepaš, imam ja ovdje kod mene dosta ovih. Vidiš, dosta, si kupio ovce, dosta zemlje. Imam već 2 kreveta. Dobro. Evo danas smo baš skinuli League of Legends, možda ćemo i to da snimamo, ali sve zavisi, ne znam, pošto smo još uvijek botovi za tu igricu. Vidjet ćemo. Dobro, ja nisam toliko, ali i ja nisam baš najbolje se igram kako se igra. Dobro, ubijem ponekog. Pa i ja tako, ali zavisi kad me hoće. Ja ubijem, kad me neće. Evo sam tu im piliće malo da dobijemo piletinu. Imam ceo stak i 60, ceo stak i 44 drveta i jedno pile. Ovce nam neće biti problem, gledajte šta ima. Imam 3 staka zemlju. Gdje bežiš bre? Stoj tu. Sad malo drvo da isječem. Mislim da vidim rubber wood, jeste. I to više je njih. Vidite neki bug kao. Gledajte sad. Aha, sad gdje ugaš. Ne. Mi se čini da je ovo kao neko ostro, šta? Ne bih rekao. Sad ću ja da dođem da uzmem ja malo drveta, ali nemam kod mene kamen. Ja sad imam 3 sekire kod mene. Samo da idemo da isječemo ovo rubber wood pa da ga mi zasadimo kod nas. Sad ću i ja da dođem sa onom cevkom. Aha, evo da. Da potražim. Evo, već sam dobio i gumu. Dobro, ja ću da potražim tu malo. Čak sam ovo snajim da
napravim neki sapling. I'm sapling. MG. Evo ga, Yeah, sapling. I'm three. Remove back. A ovo mi je ostalo od prošlog servera, waypoint. Tu A baš... da, i meni ovo piše kuća, a nema nigde kuća, rekao je. Da, ovdje, baš ovdje gdje je ova šumica malo. Rekao je, sad će neka kuća, ono nema ništa planina. Čaravnica. Da li ima još neki rubber? Daj ti tu nešto ogradi malo, pošto već pada mrak. Aha, evo sad ću. Da pravimo drta. Pravi on što hoćeš. Gdje si? Ej, Evo se. ej, vataj. Pokaške. Evo imam 2 staka drveta, ajde da idemo da napravimo malo. Ajde. Sad sam ćeo tu dani malo isključen je PvP. Evo ovdje piše kuća, nema ništa. Meni piše tu isto kuća. To je ono od prošlog servera. To je stao. On, taj server još radi šta? Pa dobro, da. I ja sam se negdje Ajde zgubio. ti tu nešto, pa tu si bili. Ne, na taj server već. Zagubio. Ja, tak svit. Kako je tako svit. Samo ne moraš... O. Bagi. Napravio neku pecmicu. A nemam kamena. Daj mi spavamo brže, dok nisu došli monsteri. Čekaj, stani. Legaj. Ovdje je dobra. Spavaj. Dobro je. Lajko sam. Ne da nas ne zeznu nešto. Ne tu, ne. Mogu si ono. Dobro. Sad kasno. Daj malo drug. Čekaj. Pomognem. Samo jedan ovako red. Šta jedan? Samo jedan red ti stavi da ja mogu da dohvatim. Da stavljam ovako po 2 kocke. Dobro. A ovdje nema ništa stavljaš, sad ću ja ti idem po onaj prerađeno ovo drog pa ću da... Imam ja neprerađeno, ali čuvam za baklje. Ma imam ja nego da stavim onako kao stubove. A znam, dobro, ja znam šta mi hoćeš. Idem ja po stvari. Daj mi sekiru. Čekaj, sadim da ću da imam. 3, 2, gledaj, nemam 2. Imaš. Evo ti sekira. Ima pecnica, nema? Ne. Sad ću ja da idem. Aha, nemam. Ja, koje tu uznem, belo ili ovo crno? Crne, stavni. Mislim da je belo da ću da podizgleda. Ne, uzmi to obično. Obično, predstavim. Okej. Hrast. Imam malo ovdje da... do kamena nekog šta da uzmem. Aha, više ovo ima neka... odmah vidim iron, super. Da uzmem malo iron. A ovo ne može kamenim, tako. Može. Ne može drvenim. Drvenim, ne. Da istražimo. Evo, dolazim. Čekaj da napravim kramp pa da siđem malo da nacepam. Ovo seckaš. Ne znam šta je. Bitno da se ja čujem u video. Evo, gore imamo sneg.
I vučka vidim. Sad će da me vrati. Ne valja. Šta? Ne bih baš da idem ovdje. Ima 3 creepera. Ne ide mi se. Ništa te ne čujem. Ne ide mi se dole, ima 3 creepera. I jedan skeleton. Ne ide mi se baš. Okej. Evo stavio sam. Uzmem malo pesak. Where are this? Evo ti jedno drvo po glavu. Drvo sam creepera zveo. Dobro, to može. Za malo voda da me polije. Jao, glupa voda. Imaš malo kamen? Evo baš kopam sad. Evo dolazim i ja. A gdje si? Tu je ovdje kod pesak sam slučajno išao na kamen. Dolazi. Jolo, jolo. A ja ću na vama čekati. Tako. Branim. Evo ga i koper. Evo ga koper. Ej, gledaj i ovaj Safir! Haha. Neka idem ja da napravim... Ajde sad da mi pomogneš, ali mi čuješ leđe dok ja iskopam iron. Idem, čekaj, idem. Čekaj prvo da stavim pesak da se peče malo. Si vidio? Šta smo našli? Ja gicam. Pa ja ne gicam još, ali evo upravo sad ću. Gicam. Si napravio pećnicu? Jesam, evo imam ja nešto hrane. Beži. Ajde, požurim. Sad ću ja da gicam. Evo imam samo 2 ova. Tamo sam vidio krave, idem malo da ih pobijem. Evo vidim za sad 2 krave. O, creeper te juri. Pusti ga. Ja ga udarim, ti ga udariš tamo. On baš neće dođe do mene. Timski rad. To sam se tada kažem. Udri ti te dve, ja ću vamo dole. Hoće nekad da ne daju ništa. Ali evo, u meni skoro daju po 2. Evo je ovdje iron, ali mislim da je bezbedno, nema tu ništa okolo. Dobro, barem bih... Ja vidim ovamo kokošku. Dobro, za sad ima ih 2. Im ja da... Tako bre, nema, sad je 3. Koji sam maler, ej. Neviđeni. Da proverim šta imam. Mislim da vidim i naftu. Ej, evo ga kol. Mislim da vidim naftu. Možda i ti je vidiš. Na mapi. Pogledaj i kod reke. Vidim. Samo 2 kola. Dakle, ja sam sad u zimu ovamo tražim kokoške. Ja šta me sad udario i ono gicam. Evo i upao sam u neku ruku. Samo ovci, nema nigdje svinje. To je isto tako, kao što kažu Emil. Čekaj da uznem malo seme, da posadimo malo. Kaži što si fan, kaži. Kaži. Dobio sam flaxseed. Ako cepe ti to, ja ću ovdje... Ali staći na to kad imamo ovce, šta? Pa ne veze, treba će za pajpove bre. Da. Za pajpove, imaš 3 pileta u realnu. Treba sam da spavam. Šta ste, ovo sam treba sve da stavim. Kako dobro ova mapa, evo tačno se vidi sad naša kuća, evo. Sve se vidi. Evo, ovako ima da hodam.
kuća. Sad ako pogodim vrata, evo ih. Iz prve sam ih ubao. A ja sam stavio da mi se peče ovaj djel ure. Kravetina. Kravetina. Stvari neće nam trebati toliko veliki. Dobro. Ako ti nešto pričaš, ja tebe ništa ne čujem. Dobro. Ti si svinja. Pomeri ovu pečku da. Ti si svinja. Ko? Zar ja? Pa ti reči da ništa ne čuješ. Si rekao da ništa ne čuješ, šta se žališ sad? Pa čujem samo pojedine stvari. Ne tako tek odjednom ti ko muta, brate, ništa te ne čujem. Ja mutam? Mislim, nisi ti stvarno mutao, ali... Dobro, pamtim. Pamti pa vrati. Čekaj da skršimo ovu pečku, počela da me nervira. Čekaj, samo da stavim da se napravi čarko. Ili imaš kola? Pa imam samo malo, 2 kola, to sam napravio baklje. Stavio da se malo prepe... A šta si ovdje... Aha, za bašticu? Ne. Nego? Za pilić. Pilić? Da. Pa imaš jaja? Da. Ja bi trebalo da imam samo jedno. Ali nisam ja te sreće. Imam ja... Kako nema sad ovdje u teki da se farbaju jaja, bre? Neće. Neće da izađe kokoška. E pa... Tu će da budu kokoške, a s druge strane ću ja da napravim. Evo što su uzo meso, bre. Evo kod mene, evo ti. Stavim još jedno, samo da se nahranim. Eto ti 2. Znaš. Ti stavio tu još. Čekaj da uzem koliko napolje da obeležim. Što se za brata? A šta stavljaš? Baštice koliko da obeležim ovo. Ma ne, tu baš. Sve smo napravili samo vratom. Taka. Ali treba ti dupla, napravi dupla odmah. Nećemo dupla odmah. Dupla. Na sredinu. Ja bre, pa nemam više drva, bre. Nemam drva ti. Nemam. Lag. Kako me nervira kad laga. Lagi. Jel imaš za dupla? Imam. Okej. Da proverimo da li rade. Znaš kako ide, ono, kao otvoriš prvo jedan deo pa drugi, tako ja vidim. Znaš malo da proradimo ova druga, da ih podmažem. Ovo nisi treba otvaraš zato što će se stvore ove... životinke, ovamo. Karakondula misliš? Aj, legaj. Leži. Čekaj. A ne ti bre, ovo nešto uzebava, nešto leži. Ajmo, leži dok nisu došli monsteri. Da stavim baklje da se ne stvore ovdje. Da nas probude. Ajde. Legaj. Legli smo. Kataka. I to bi bilo to za ovu prvu epizodu i vidimo se, ćao!